Jedino vam čugo jedno. Budi se, vidi koliko ima sati. O, ne mogu da te probudim nikako. Ali znam šta će te ovoga puta probuditi. Gigi, večera stiže Deda Mraz. A, badi, neću dobiti moku. Ah, Gigi, ne zaluđuj se. Kada ti je Deda Mraz doneo poklone, pa ti nisi dobar dečko, ali takav treba i da ostaneš. Pa šta bi se onda budio? Ah, Gigi, Gigi. Ma, Gigi, bre, ustaj, imamo posla danas. Neću. Ma, ustaj, kad ti kažem, pridim se. Lenčugo jedna. Slušaj me, večera stiže Deda Mraz i donosi deci poklone, a ja imam dobar plan. Kakav plan? Idemo u krađu. U krađu? Da, ništa ti ne brini. Nećeš ove godine ostati bez poklona. Kada deda večera svoj deci podeli poklona, to se dešava dok svi spavaju. Onda upadamo mi. Znači, ukrat ćemo puno poklona. Da, ove godine ćeš dobiti baš puno poklona. Ali mi nemamo ni jel, ni ukras. Ma ništa ne brini, ukras ćemo i puno ukrasa. Maznut ćemo i neku, onako baš veliku jelku, ima da biramo, može? Može. Pa jesi li, Gigi, spreman da krenemo u akciju? Da. Ajde, tvoj Grinkote, vodi u avanturu, polazimo! Hajde! Hajde! Sam ja pripremila za moje najdraže. A ima li tu bar jednog poklona za mene? Pa kako ne bi bilo poklona za moju najdražu? Mamice moja, a za moje sestrice? Ma naravno, pripremila sam poklone za sve i za sve tvoje sestrice. Sad ću da ih donesem. Evo su pune kutije. Wow, jedva čekam da ih otvaramo. Vidi kako sam ih lepo upakovala. Ja se radujem da saznate šta se sve to krije u njima. Ej, mama, pošto večeras dolazi Deda Mraz, šta misliš da mu ostavimo neko posluženje na stolu? Bravo, Akice.
možemo da mu ostavimo neke slatkiše, recimo i neko voće. A slušaj me, ne bi bilo loše da mu ti pripremiš onako jedno pisamce, da mu nešto lepo napišeš i da mu se zahvališ na svemu. Šta misliš o tome? To je super ideja, može! Hajde, hajde onda idemo da se bacimo na posao. Hajde! Jesi li završila? Da. Daj da vidim šta si napisala. O, baš je lijepo. Slušaj me. Pisamce ćemo ostaviti ovdje, a vidiš da sam napisala pismo za Deda Mraza sa sve strelicom. Jer ovdje će, znaš, proći do Jelke, pa da se slučajno ne desi da ne vidi to tvoje pismo. E, ovako će sigurno da ga ugleda. Ja sam sad stvarno umorna, ako ćemo lići konačno na spavanje. Hajde, ja sam. Ajde, idemo. Hajde. Dom još jednog dobrog deteta, tako sam privilegovan, što radim najbolji posao na svetu, isto tako usrećen decu širom planete. Nešto se čuje. To je možda Deda Mraz. To je za mene? Čaj da deda pročita. O, da vidim što tu piše. Ne mogu da verujem da sam ga videla. Kaže: Dragi Deda Mraze, hvala ti što uvijek misliš na mene i na svu decu sveta. Hvala ti što nam toliko radosti doneseš za novu godinu i što nas usrećuješ. Hvala ti na svemu. Posluži se slatkišima i voćem i srećem puti želim. Arija, o, kako divna devojčica, divno dete. O. Zašto se ne bih poslužio i deda voli slatkiše, priznajem, eto, uzet ću ovu jednu čokoladnu lizalicu i nešto zdravu jednu pomorantu. O, pa ne zaboravi deda i pismo. A sad, odoh jer me čeka još puno posla. Moje leteće saunice, moji irvasi, spravni ste! Odlično! Odo! Mama, mama, budi se, budi se, mama! Mama, zašto je tu bio Deda Mraz? Doneo je poklone, pročitao moje pismo, uzeo čokoladu i pomorandžu i otišao. Stvarno?
Stvarno? Stvarno. Ti si ga videla? Da. O, pa baš lepo. Jedva čekam da ustanem ujutro i da vidimo šta nam je sve to donelo. Ja jedva čekam. Hoćemo da spavamo sada. Hajde. Hajde. I mi ih nosimo sa sobom, a onda ćemo poneti i ovu jelku. Jelku, to Brinko, baš mi se sviđa. Pa da se bacimo na posao. Hajde. Stine,
sanjala, vidiš? Nisam! Poklone, ukrali su sve poklone! Ukrali su sve poklone, ali ukrali su i ukrasi sa jelke. Pogledaj, nema ni slatkiša. Šta je ovo? Marija, Dušo, nemoj da plačeš. Slušaj me, potrudit ću se da pronađemo te zlikovce. Kako, mama? Slušaj me, Aki. Čak i ako ne pronađemo te zlikovce, imam jednu ideju. Mama će ti dati novac i ti ćeš otići u Kenvur knjižaru i iskupovati tamo poklone svima i sebi i kupit ćeš tamo ukrase. Znaš da u Kenvuru ima uvek svega. Baš mi je teško, ali si me sada malo raspoložila, zato što znaš koliko volim da idem u Kenvur knjižaru. Odlično, baš mi je drago da sam uspjela bar malo da te raspoložim. Slušaj me sada. Ja ću da pokušam da pronađem Deda Mraza. Ako ga pronađem, sve ću da mu ispričam. Možda bi on mogao da zna ko su ti kradljivci. A reci mi, jesi li im vidjela ti lica? Jesam, ružni su i zeleni. Ružni i zeleni? Aha, dobro, svaka informacija mi je važna. Slušaj, ti sada kreni da se spremaš i pravac u Kenvur, a ja idem u potragu za Deda Mrazo. Može? Može, hajdemo. Hajde. Na prodavnica. Jedva čekam da uđem unutra. Da baba bude sama, moram da je kupim i dedu. A kupit ću baš ovog. Ušto je ovo mekano, stavit ću ga ispod jelke. Thank you.
kus torte! A moram da kupim i ovaj venac. Ma Jelka će mi ove godine biti sva od slatkiša. Novogodišnja torta! A evo još novih ukrasa za Jelku. Za svoje sestrice i kupovina je gotova. Ovo ću da kupim Mimi, ovo Sofiji, a ovo Nađi. Bi bilo to. Neće meni Zlikovci upropastiti novu godinu. Sreća da sam pronašla Deda Mraza i obavestila ga o svemu. Kaže da on vrlo dobro zna ko su ti kradljivci i da će pokušati da ih pronađe. Ali iako ne uspe da ih pronađe, barem će ovaj odlazak u Kengur koliko toliko nadoknaditi izgubljeno, odnosno ukradeno. Mama, stigla sam! Sve sam iskupovala! Sve si iskupovala? Da! I ukrase? Da, prelepi su! Pa hoćemo li odmah da otitimo Jelku? Hajde, hajde! Hajde, hajde! Hajde! Thank you.
Pa ja sam oduševljena. Naša Jelka je ove godine toliko lepa i toliko posebna. Pa puna je ukrasa u obliku slatkiša. Svaka čast za izbor. Hvala ti, mama. Baš sam se potrudila. Ma, malo je reći da sam oduševljena. Hej, slušaj me, hajmo sada na krevet, imam neke novosti da ti kažem. Hajde. Sedi, Aki. Slušaj me, uspela sam da pronađem Deda Mraza i sve sam mu ispričala. I on mi reče da pretpostavlja ko su ti kradljivci. Kaže da su to valjda neki zlikovci koji tako svake godine čekaju i vrebaju kada on izađe iz nečije kuće da onako upadnu na kvarnu i pokradu tako i poklone, ukrase, slatkiše. Ne znam, obećao mi je da će dati sve od sebe da ih pronađe još kako ove noći. Dobro, mama, nadam se da će ih uhvatiti. Ej, hoćeš sad da mi pomogneš da upakujemo poklone koje sam kupila i da ih stavimo ispod jelke? Hoću, što neću, baš se radujem da vidim šta si to iskupovala, ali ps, čutat ću. Ajde, ajde, ulazite, izvraćajte, sve što ste ukrali, zlikovci jedni. Ružni i zeleni. Dušo moja, žao mi je što su ti ona dvojica priredila tako neprijatno iskustvo. Žao mi je. Hajde vas dvojica, što čekate? Ostavljajte to što ste kakrali, ostavljajte te kese. Izvinite se, brzo! Izvinite, kruka. Dobro. Hvala ti, Deda Mraze. Hvala ti puno. Svaka vam čast. Ja zaista ne znam kako bismo mogli da se odužimo i da vam se zahvalimo. Ništa ne brinite. Bitno je da je ukradeno vraćeno, a ova dva zlotvora pronađena. Ja vas sada pozdravljam, a njih dvoje vodi pravo u policiju. Da, vodite ih tamo. Nadam se da se više nikada neće desiti da tako nekome upadnu u kuću, preplaše ljude i upropaste novu godinu. Da, i ja isto mislim da treba da ih vodite u policiju. Vidimo se do godine, drage moje. A vas dvoje, polazite sad sa mnom i idemo pravo u policijsku stanicu. Pravo tamo gde vam je mesto. Ćao, Deda Mraze! Panja, vidi se, sve nam je vraćeno. Da li ti znaš šta to znači? Šta? Pa to znači da ćemo ove godine ispod naše jelke imati mnogo više poklona nego što smo planirale. Ko bi rekao da će ova noć biti toliko neverovatna? Zaista, ko bi rekao da sve ovo može stvarno da se desi?